4. Mogę. Pana już. Stani. Przez deszczo. Ubiegł się. Ubiegł się. Mój dom je jutro na istoku. I z niego słońce schwa. Moja zadlista u noci to da. Mój dom dekurzę sam. Nismo se videli tolike godine i sad, evo. Izvolite. Ne treba ništa, hvala. Otkud ti u Srbiji, Iliću? Zaželeo sam se domovine. Tek tako. Nostalgija je strašno čudna stvar. Da. Posebno nostalgija za domaćim zatvorima. Zašto sad pominješ zatvor? Svi znamo da si već godinama na Poternici. Ne bih bio na Poternici da si mi pomogao, a molio sam te. Znaš vrlo dobro da nisam mogao da ti pomognem, da su mi ruke bile vezane. Kao što se sećaš da sam te ubeđivao da ne ulaziš u taj posao, ti si ušao, preuzeo rizik i... Zamisli, verovao sam da si mi prijatelj. Toliko si verovao da sad živiš sa mojom bivšom suprugom. Ona bi se jedina našla u Bazelu, jedina. Hoće Radmila da se nađe. Zašto si me zvao? Razmišljam. Nemate tolike godine, nestao si. A onda se pojaviš baš u trenutku kad je protiv mene pokrenuta istraga. Nemam ja s tim nikakve veze. Mada znam neke ljude koji bi voleli da te vide iza rešetaka. Pa čak neke i pod zemljom. A kakve bih ja koriste toga imao? Ne znam.
Možda bi mogao da skineš optužnicu u zamenu za status zaštićenog svedoka. Ja to nikad ne bih uradio. Nikad. Prvo zbog Radmile. A onda i zbog Milena. Treba joj otac. Nebojša. Znam da si bankrotirao. Da ti mnogi drže nož pod grlom. Nešto mi govori da si došao da se vadiš. Zbog čega si ti došao, Vladane? Da ti ponudim dogovor. Vrati se u Bazel. I rešit ću ti sve probleme. Ali ako ne pristaneš, bojim se da nijedno obezbeđenje na svetu neće više moći da te zaštiti. Razmisli. Tužilaštvo ima doušnika u Sigmi. Već neko vreme sam sumnjao u to, a sad sam siguran. Što ćeš da radiš? Pa da ga nađem. U stvari, ti ćeš da ga nađeš. Ja? Da. Tebi je to najlakše. Imaš evidenciju o svim zaposlenima u menadžmentu, a to je neko iz menadžmenta. Sve što ti bude trebalo, tražit ćeš samo od mene. Pazi, to je neko iz mog najbližeg okruženja. Neko koji je sa mnom svaki dan. Razumeš? Ti znaš što tražiš od mene? Znam. Izvini, ali ti si jedina osoba koju mogu da verujem. Zašto te tužilo što terati? Hoću da znam zašto istražuju tebe i Signu. Ne znam. Može bude politička odluka, naređenje svrha. To ne možeš da pretpostaviš. Ne mogu. Ali je važno da to uradiš. Hoću. Hoću. Evo ovde. Imaš jedan? Da. Inspektor Božović. Dobar dan. Hvala, Stefana. Hvala vam što ste tako brzo stigli. Jovana Nestorović. Odmah da vam kažem, ja sam ta koja je tražila da preuzmete ovu istragu. A vi znate da moja sestra radi za Sigmu. Čula sam nešto o tome, ali to u ovoj situaciji uopšte nije važno. Jednostavno, tretirate Vladana Simonovića kao oštećenu stranu. Vi istražujete pokušaj ubistva. To je sve. Ali ako tužilaštvo ima neki predmet protiv Sigme, voleo bih da znam. Ja moram da krenem. Čekaju me novinari, tako da hoćete da me ispratite. Hoću. Ajde. Mislim, ti predmeti su u bliskoj vezi. Ja ne znam da li ću moći baš da ih razli. Sekund. Koliko brinete, Nikola? Ja, recimo, imam poverenja da ćete vi umeti da razdvojite te dve stvari. Uostalom, recimo, vaša sestra. Ona, čini mi se, dosta dobro razdvaja poslovno od privatnog, da? Izvinite, što ste vi mene zvali? Kako je to pitanje? Valjda zbog vaše dobre reputacije, zbog čega bi drugog. Aha. Moram da krenem.
Ko ti kaže da neće pokušati ponovo? Obezbeđenje bi pokazalo da se plaše. Obezbeđenje bi pokazalo da si oprezan. Neće moći tako da funkcionišem. Pusti to. Zakazala sa Nedićem sastanak. Jesam. Ajme daljinski. Simonović. Očekujemo da se u najkraćem mogućem roku otkriju i nalogodavci i izvršioci pokušaja atentata na gospodina Simonovića. Ima li ovo ikakve veze sa Sigmom i kupovinom Dunava? Istraga koju tužilaštvo vodi protiv kompanije Sigma nema nikakve veze sa ovim slučajem, tako da ta dva slučaja treba posmatrati odvojeno. Što se tiče same istrage, ona se nastavlja prema utvrđenom planu. Čim tužilaštvo bude imalo više informacije u vezi sa ovim, ja ću biti rada da vam saopštim, to je to za danas. Hvala vam najlepše. I, šta kažeš? Ništa. Danas je kod mene porodični ručak, nemoj da kasniš. Planirao sam nešto drugo. Šta si planirao? Kako možda planiraš? Pa svi dolaze, deda hoće da te vidi. Videli smo se na slavi. Ma kakva slava? Ovo je porodični ručak, moraš da se pojaviš. Planirao sam nešto drugo, puno ih sve pozdravi, nego da te pitam samo... Da. Dobar dan. Inspektor Božović je ovde. Vas pitam, li biste imali vremena da popričamo sa vama i sa vašim sinom? Naravno. Bićemo obojica tu. Tvoj Nikola. On je preuzeo istragu. Pričat ću s njim. Nećeš da pričaš s njim, pusti ga da radi svoj posao. Nemoj da se petljaš. Si rekao Lidiji za Dunav i Dora? Ti meni ne veruješ? Ne, ne, verujem ti, nego samo da potvrdim. Lidija, sve poslove vezane za kupovinu Dunava i sve kontakte sa Dorom od sad preuzima Bojan. Okej? Okay? Okej. Okay. Porodična firma. Čuti. Pa zajebavio sam se. Čuti. Pa znam te šta ti je. Nisam čuo ti, jasno? Čuti. Smrdiš na alkohol. Ti si naš pravo u vatru, a? Hvala. To bi svako uradio. Ne bi. Kako ti je ruka? To su evaluacije iz Dunava. Ili imaš moj SBU? Zvoli. Kad završiš, donesi mi print. Ali to je Lidija tražila. Ja preuzimam posao. Imate ideju ko bi to moglo da bude? Ne. Da imam, već bih vam rekao. I trebaće mi spisak gostiju sa slave. No. To će Lidija, no, da, ona je pravila spisak. U stvari, ne mora ona, može moja sekretarica. Ne, u redu je, u redu je. Dobro, to je to. Hvala. Hvala vam što ste pomogli mom ocu. Kod nas se za lek i za doktora ne zahvaljuje.
Doviđenja. Prijetno. Doviđenja. Dobar dan. Jel' znate? Upoznani smo se. Kad su me pogodili u rame. Vi se ne sećate, a? Hvala vam. Javit ćemo se svakako. Želeo bih da mi se vrati zrno. Zrno koje su mi izvadili iz ramena, odneli su kod vaših forenzičara, pa kada završe, voleo bih da mi se vrati. A šta će vam to? Uspomena. Petroviću, vi mi odgovarate za to. Sastanak je završen. Slobodni ste. Što se dolazi? Hoćeš da osvanem sutra u novinama? Odgovaraš se na poziv. Pa znaš što, imam takvu gužu. Ne stižem ništa, ni da telefoniram, ni da se javim. Jesi ti čuo da su mene htjeli da ubiju? Čuo sam. Gužva, pucnjava. Znaš kako ja gledam na to? Da su htjeli da te ubije, oni bi te ubili. Ovo je neka poruka u pitanju. E, ja moram da idem, moram da idem. Nediću! Jel ti to mene puštaš niz vodu? A što bi ja tebe puštao niz vodu? Ti si moja zlatna koka. Zašto je tužilaštvo krenulo na mene? Pa, sprema se rekonstrukcija vlade, znaš. Niko ništa ne govori meni, pogotovo znaju da se poznajemo. Ja, izvini, stvarno, moram da idem. Nestorovićka. Ko stoji za njim? Nemam pojma. U stvari, mentor je bio Kašanin. Znaš, on je progurao onaj zakon o zaštiti svjedoka u krivičnom postupku. Kažu da ga je on sam pisao. Moguće da on zna sve o njoj. E, slušaj, ja sad idem, a ti ostani tu. Ne treba da vide da smo zajedno, jasno?
A ko je pucao? Pusti sad to, Milan. To bi tata voleo da zna, ali saznaćemo, pazi vruće. Pa hoće ih uhvatiti. Mi što nisu do sad? Uhvatit će ih, dušo. Nemoj ti samo da se sekiraš. Dobro, ne treba vaš dete da se sekira, ali ne za brigu, za brigu je. Ne, stvarno, Vladane, šta kažu? Pošto ti je to vino? Te da pričamo o pucnjavi. Na mene niko nikad nije pucao. A zašto bi pucali? Zašto bi na njega pucali? Ali pucali su, tata. Baš pucali. Pa pucali su. I promašili iz dva metra. Gledaj ga. Pa je to čovjek na koga su pucali? Gle, folirant. Folirant. Još kad je mali bio, običan folirant. Dobro, dobro je sad, ajde. Ajde, poslužite se. Ajde, upadajte. Ajde, brzo, brzo. Kako ti je rame? Dobre. Brat moj. Vi se kočalite, kako je? Klasika, te heretana šetnja. Smrade jedan. Bez brata na me, etke ideš. Jebi. Smorio me čale što nisam bio tu s brata kada je trebao. Baš je fino. To sam sve sam spremio. Sam? Ti sam. Sam, nešto? Ajde, nemoj da me začuju sam. Da, da. Kao što si sam izbjegao metak. Jeli, Milena, jel tebi tata pričao kako se davio? Kad si se ti davio? Evo, vidi, deda će ti ispričat. Vidi ovako, tad sam ja radio u ovoj školi Vuk Karadžić. I bio tako neki petak valjda. I odvedem ja decu na izlet na jezero. I kad nisam gledao, šta? On i još jedan magarac iz njegovog odeljenja nađu nekakav splav, tu ga neko bio sakrio, i izvezu se na vodu. I šta se desi? Pljus, prevrnus. I počnu da se dare. Nijedan od njih ne zna da pliva. Ali ja sam i obojicu sam i izvukao na obalu. Njega prvoga. A ne, znaš šta, on je posle nekome pričao, kaže, nije. Nego on se tako, on se davio se. Dok sam nije proplivo. A da sam ja prvo vadio malog Nedeljkovića. Njegovi su to doba bili onako nekakva, ono, politička moda. Tata, molim. Pa da sam ja rođenog sina pustio da crkne. Samo da se tamo nekim Nedeljkovićima preporuči. Tata, molim te, prestani. Ne. Ja te molim da prestaneš sad. Stvarno te molim da prestaneš. Dobro. Predstave. Ajde, za mog brata, živog i zdravog. Živ mi bio, Burazir moj. Uzdrav. Sara ti je rekla šta planiram. Oho. Tebe poznaje taj Kendo? Znam ja njega. Mislim, ko ne zna, Kendo je. Vidi. Ideš sa nama, ali drži se po strani. Dobro, dobro. Kako ti kažeš? Ajde, u to ime. Živ bio.
Milena, spremna? Ajde. Jel te deda stvarno ostavio ovdje? Naravno da nije. Pusti ti deda. Ajde. Da. Vladane. Razgovarao sam s jednim iz Paligorićeve kancelarije. Ilić nije došao u Beograd zbog Radmile, nego zbog ugovora koji treba da potpiše. Još ne znam kakvog, ali znam da se tiče tebe. Dobro. Zvaću te kasnije. Goste ovih dana. Jest. Samo što ja njih ne vidim. Kako ih ne vidiš? Smaraju. Ili idem s Marinom u šoping ili šta znam. Blim samo u sobi. A znaš, mamu kad radi, bolje da palim. Mama radi. Kad radi, ne isto radi. Pa, kao, ne znam, nešto radi. Ti sigurno okej? Okay? Nego šta sam? Nego sam okej. Okay. Budite odlučni jer ćete samo na taj način postići svoje ciljeve. Oni u ovom trenutku nisu mali. Ćao vam. Kuda vi? Ćao. Pa ja sam mislila da ste vi na ručku. Završili smo malo ranije. Vidimo se sutra. Ćao. Volite, tata. Znaš? Ja, tata. Spavim se. I? I? Ti i Nebojša Ilića. Kako to ide? Lepo. Hvala na pitanju. Prva ljubav. Dobro se vam drži. Čujem da su ga skinuli sa poternice. Šta hoćeš? Što ti to planiraš, Radmila? Planiram samo ono što smo se dogovorili. Šta to Ilić treba da potpiše? Ne znam. A znaš da nešto treba da potpiše? Povuče neke papire sa sobom. Kakve papire? Ne znam, neke papire, nešto. Zvanično ima grb. Radmila. Slušaj me dobro. Ako Ilić potpiše to što treba da potpiše, ode Sigma. A onda odoh i ja, i ti, i Milena. Zove ga. Reci mu da morate hitno se vidjeti. Ne možda mu kažeš nešto vezano za mene. Nemoj da me plašiš. Šta hoćeš s njim? Ilić je bankrotirao. Nema banke. Zato je pristao na sve ovo. Ja ću da mu platim da se vrati u Švajcarsku. Tamo ćete živjeti. Milena će biti pola godine kod tebe, pola godine kod mene. To je deal. Ti
hoćeš da mi pomogneš da ga uvedim. Zove ga. E, gde si? Evo me u hotelu. Moramo hitno da se vidimo. Zašto? Imam nešto da ti kažem. Dobro. Ajde za sat vremena. Važi? Važi. Ljubim te. Za sat vremena bit ću u lobiju. Vladane. Ali znaš zašto te mrzim? Zato što praviš govno od mene. Zaboravila si, odštampala sam ti poslednju verziju. I Nedić je ponovo zvala. Reci mu ponovo da nemam vremena. Važi. Vidimo se sutra. Ćao. Halo, Ksenija. Ja ne mogu više ovo da radim. Ne mogu i neću. Ksenija, upozoravam te, to nije bio dogovor. Halo? Halo? Ej, Vladane. Gde si? Evo me u centru. Imam neki sastanak u onom hotelu gde smo juče ručili. Treba da pričam. Zašto? Ja znam koji je saradnik tužilaštva. Dobro. Da ću onda odmah u hotelu. Ja malo vremena. Važi.
Evo me brzo. Ajde. Izvini. Imam neki vrlo važan sastanak, nemam mnogo vremena. Vatru. Zvali vatru, da. Hvala. Informacija o doučniku. Znam ko je.
Sve vrede. Šta bilo? Sve vrede. Vladane. Veruj mi. Idemo. Šta je bilo? Desilo se ubistvo. Poli je obezbeđen, lift je obezbeđen. Hajde. Hajde. Gospodine Simonović. Moj dom je jutro na istoku, iz njega sunce sva. Moja sad blista u noći kao dan, moj dom je tužan san. Samo ljubav i istina znaj.